Navikli smo da svako leto Slobodan Čolić provodi u svojoj rodnoj Beloj crkvi i uvek nas obratujete sa nečim novim, bilo da su u pitanju novi radovi. Prošle godine je bila monografija, pretprošle godine učešće na izložbi Zagajička brda. Evo i ovoga leta 2023. godine ovde u Gradskoj galeriji izložba pod nazivom Dve hoklice. Pa sada da krenemo samo od početka, zbog čega sam naziv izložbe, Dve hoklice, koja je simbolika i šta je to sve što možemo vidjeti ovde u Gradskoj galeriji, a primećujemo da ste nam i ovoga puta priredili nešto novo kada govorimo o vašim radovima. Dobro, hvala vam. Evo da vam objasnim ili kažem zbog čega je takav naziv. Tako je, uvek radim sa nekim nazivom, sve celokupno, između dve hoklice. Znači, to je geografski za mene i tako, jer živim na dva mesta. Ovde i tamo, jedna hoklica vamo, a sve ono što je između dve hoklice, to je ovo što je na ovoj postavci. Znači, to ti je ta simbolika koja mi svi znamo šta je hoklica i kad je postala i koliko je praktična. Dakle, samo da pojasnimo našim gledalcima, živite u Danskoj, u Odense, ili tako? Jeste, tačno. Koliko godina ste već tamo? Od 1966. Sada 50 i nekoju godinu. Više tamo nego ovamo. I sve ovo što sada vidimo u Gradskoj galeriji je zapravo nastalo i u Danskoj i u Beloj crkvi, ili tako? Tako je, jedan deo je nastao, mali deo je nastao u Danci. Uglavnom su ovo stvari iz moje riznice koje se nalaze u Beloj crkvi u staroj kući. Ove godine ništa nije bilo planirano, bile neka kao pauzica, međutim vreme i tako neki, pojavio se neki apetit i desilo se da je ovo bilo slobodno i levo desno i tu smo. Ništa naročito, nešto planirano, mislim. Ali obično, pretpostavljam da kad umetnik u svom domu, u svojoj kući ima svoje radove, da su to radovi koji su lični, koji su intimni, odnosno kao i svaki umetnikov rad. Ali zbog čega ste se baš odlučili da te radove, odnosno svoju kuću, svoju staru kuću, kako vi nazivate, prikažete svima nama? Nisu svi radovi. Ima neki koji nisu za privatnog sve. Sve je ovo privatno. Svaki ovo radi za sebe, ima svoju priču. Ali zbog čega bi krili te sve stvari, to nije neka naročita specijalna tajna, recimo. Normalno da su oni živeli u kući i čuvaju tu kuću i tako dalje, ali dođe nekad vreme, recimo, da se i one pojave u ovu zvaničnu prostor publici. Samo da vam kažemo, je lepo posećeno, do juče je bilo 145 ljudi ovde, znači to je sasvim lepo, ima gostiju sa strane i tako dalje i tako dalje. Slobodane, Bela crkva, pretpostavljam da je vaša večita inspiracija. I jeste inspiracija. Bela crkva je baza, Bela crkva je početak svega na mom putu. Normalno u ranim godinama Bela crkva odlazi do kratko, sad možemo malo duže da ostanemo do vremena, a i godinama se pojavljaju sasvim druga osjećanja, druga sećanja, lutati ulicama sećanja, gde smo se nekad šetali sa devojčicima i levo desno bilo kakve stvari. To su fantastične stvari koje je Bela crkva. Normalno da me inspiriše okolina Bele crkve, danas tek otkrivam da je ušće fantastično mesto gde možda se napravi koja skica, je crtež Zagajička brda na gornjim i same ulice. Ja nisam pejzažista i ovako, ali recimo sedeti po nekim kafejima, prolaze ljudi recimo koji se notiraju ti tipova. Ovo je moja zemlja, ovo je moj jezik, ovo su moji ljudi, ovo je moja hrana, ovo je moj vazduh. To mi je ono što diže i što daje inspiraciju da se radi. Što da je inspiracija, što je na neki način i oblikovalo vas kao umetnika, je li tako? Tačno.
Slobodane, uvek nešto novo i uvek nam priredite nešto novo i vi sami ste uvek u potrazi sa nekim, za nekim novim izazovima. Tako i ovoga puta vidimo ove radove oslikana terakota. Zbog čega sada to? Je. Takav sam prirodno. Imate slikara, umetnika, arhitekta, vajara, ne arhitekta, nego vajara, recimo, ko se drži za ono svoje, slika, ulje i ništa. Međutim, slika je slika, ali recimo kroz sliku pojavljaju se i druge mogućnosti kako sad izraziti iste te forme na grafici i kasnije, asamblaž i kasnije imate ovu keramiku, kako se to sve pretvoriti u to vam neka produžena ruka, nastavna, neka koja mene jako interesuje, drugo različiti materijali, prilezati uljenom platnu, aluminijumskoj ploči ili grafici, monotopija i samog materijena terakota, recimo, koja je sasvim drugog materijala. Ti osjećaju mene vuku. Šta će sutra da se desi preko, naći ćemo neke druge ovojnoće. To je neka produžena ruka vašeg onog osnovnog. Mene ne može, ja se ne zadržavam na jednom. Jer uvijek se potom interesuje kako se ovo deluje forma na ćup, na posude, na ugravkiću liniju. E to je to. To nije nenormalno, ima nas puno takvih, a ima i puno onakvih koji se drži samo svog. E to je tako. Neverovatna energija, mislim, vi posjedujete neverovatnu energiju, pa možda i zbog toga i upravo ta neka glad uvek za nečim novim, za novim istraživanjem. Energija, godine su godine, ja ovo nekad ovako u intimnim i show vremenu nazivam, to je moja apoteka, znate, ja ne posjećam apoteke, ali to je moj neki zdravstveni dizač. I normalno daje vam energiju, daje vam, otvaraju se druge mogućnosti, ovdje su fantastične za mene mogućnosti, kuća, dvorište, ja mogu da radim ovo napolju, unutra, to znači mnogo raditi sa ovim stvarima, drugo grafiku, imamo radionicu, simpatičnu radionicu pri muzeju, može da se pravi grafika, tako da ima taj spektar, sve ono što je meni potrebno. Evo, dotakli ste se grafike, radionice, mi moramo reći da vi u našem muzeju zapravo postoji jedan grafički kutak. Kako je došlo i do toga? Došlo je do toga kroz priču sa Igorom, jedno ovamo, namo, ja ne znam i sam kako je dodeljena ta prostorija i onda smo zajedničkim snagama, oni su dali prostoriju, muzej, onda smo zajedničkim snagama vidjeli šta nam treba, šta nam treba stolove, tako da smo opremili u zajednici tu malu presu koja nije neko kaže, ali možete da pravite 40 puta 50 formati, sasvim lepo. Dve osobe mogu da rade, ali ako je jedan, onda ste u ti 12-15 kvadrata, recimo, onda to vam je zaista uživanje. Situacija, imate radionici pri muzeju koji je i sam sa sebe, zgrada, dvorište, daje jedan fantastičan štimul, fantastičnu inspiraciju za sve te radove koje se rade. To vam je ovako jednostavno. Nažalost, većim delom godine stoji zatvoreno. Nema bilo je nekih ideja da školska deca nekad rade, Tereza, da ću da stignu oni to ili neće, ne znam. Ali za mene je delikat. Da, to je upravo ono što sam htjela sledeće da vas pitam. Nadamo se da će zaživjeti te radionice upravo sa našim najmlađima. Evo, pričali smo o tome koliko je Bela crkva uticala na vas kao umetnika, predeli Bele crkve i sama Bela crkva su vaša inspiracija. A šta vi mislite, koliko vaši radovi utiču na publiku u Beloj crkvi? Ja sam ovdje dežuran svako večer, sedim ovdje i imate ljudi koji ulaze, prođu krug, odu, niti pitaju, niti gledaju, niti se zaustave na neko. A s druge strane imaju sasvim spontani ljudi koji uopće ne poznajete i stanu, da li je grafika, da li je ova keramika ili su uljane, zbog čega su dovoljno na pločama. Odjedan put imate jedan razgovor, jedan dijalog, recimo, to je divota za mene kao
sa jedne strane, a i ovaj, izvetna ta pitanja zašto, gde, kako, i opet ono, ima nešto što možda se priča, ima ono što ne možda se priča, znate, ovaj, tako je to. Naprimer, bio jedan čovjek koji se jako, jako interesuje za onu grafiku koja je u ramu dole, zato što ima tamo izvesena na neki tekst. Verovatno da on to možda i poznaje, čuo, to je tekst koji je sa jedne muzičkog dela, ali meni leži sa svim u mom duhu. Ja sam ovdje kod kuće, znate? A to je razlika, ja sam u mojoj avliji, u mojoj čaršiji, recimo, znaš, u tome je razlika biti na polju, gde je sasvim dobro i okej, okay, šta znam, ali kući je kući. Rodni kad je rodni kraj, je li tako? Stara kuća je stara kuća. Odakle? Stara kuća, kreveti škripe, fantastično i dan danas. Evo, Slobodane, došli smo do ovog dela ovde. Ja kada sam prvi put pogledala ovu izložbu, upravo mi je ovaj deo ostavio neki poseban utisak zbog toga što su ovo radovi iz vaše stare kuće koje sam i videla upravo u vašoj kući ranije, da kada smo radili sa vama razgovor, intervju daleke 2017. godine, čini mi se. Pa bi bilo lepo i da ovaj naš razgovor i baziramo na ovim delima i sa ovom nekom porukom koja se ovde nalazi. Sada nije septembarsko jutro, avgustovsko veče, ali ipak ova poruka kad nađeš stari ram u kući, on ti otvori vrata za novi. Putokas. To sam ja, na primjer, tu. I ramovi su iz kuće, bili su radne fotografije koje posle majčine smrti, to nema unuci, pravunuci i tako dalje. Ja sam to vadio i onda crtao sam take stvarčice i ubacio u te ramove, tako da smo dobili neki, ima ih još, nije su sve mogli stanu. Putokas je, zašto zovemo putokas? To su sitni koncepti, ima tu neki koji su završeni, ima i grafike i crteže i tu vam je ovako neka mala bublje pijaca ti gore i dole. Ali daju jedan, baš ono što ja hoću da kažem, to je putokaz. Da bi naglasio u ovom momentu ovde, na ovoj izložbi, zbog čega putokaz? Putokaz ne možda vas, da idete ovako, kako vam kažem, na slepo. Mene one vode kroz taj putokaz. Ali, morate da imate i kompas. Zato stoji kompas gore. Neko već je došlo, pa ti si zaboravio kompas. Mene nije. To je kompas putoka za kojom faktički te sitne stvarčice, da li je prodavačica paradajza ili je siva patka ili tako dalje i tako dalje, recimo, to je taj moj putokas, to je baza neke koja je od toga jednog dana moću, to su skice koje se kasnije upotrebljavaju za grafiku, za sliku, za ilustraciju i tako dalje i tako dalje. U tom je to. I to je uživacija. Ramuje se uglavnom iz kuće, a ima i nekoliko njih, ja lovim na ovoj velikoj subotnjoj pijaci, uvek se nalazi po koji je lep ram. Jedino što postavljam uslov da one što god je moguće da budu drveni ramu i da ne budu plastični. To vam je to. To je to, Slobodane. Nadam se da smo i ovu simboliku vaših radova preneli našim gledaocima. Ja vam se puno zahvaljujem što ste izdvojili vreme i podelili sa nama vaše razmišljanje, vaša promišljanja. I naravno, očekujemo već sledećeg leta nešto novo. Nadamo se da će biti. Hvala na razgovoru, hvala na tim. Nekih specijalnih nema. Recimo, prošla godina je bila jako jaka za mene. Ova godina je isto, mogu da naglasim. Ja sam učestvovao na jednoj velikoj grafičkoj van u Evropi, gdje nas je bilo 200 umetnika, ja sam bio, predstavljao sam onu drugu zemlju. To je jedan rad koji je i ovdje broj dva otisak ostao. I sljedeća mala ove godine izložba, to je u Novom Sadu 5. septembra, male grafike. Znači, i tu smo prošli cenzuru, dobrodošli do otvaranja i tako dalje. Šta nam je sljedeća budućnost? Znači šta? Prošlost je prošlost. Mene i budućnost je, ne znamo, mene interesuje sadašnjost. Tu mi živimo, tu mi se hranimo, tu mi stvaramo. Nekih naročitih nema, ali
nikad se ne zna šta nešto pojavio. Ima još slika, ima još grafika, ima još koje kakve druge stvari. To vam je to. Da. Nikad se ne zna, kao što sam rekla, vi ste uvek gladni za nekim novim stvarima, uvek nešto novo istražujete i sasvim sam sigurna da ćemo videti još dosta toga od vas i još dosta noviteta. Keramika se nastavlja dalje, sljedeće godine i tako dalje, doći drugi forme, druge, možda će doći neke sasvim jedna tridimenzionalna figurativna keramika i tako dalje. Sačekajte još malo. Naravno, bit ćemo mi ovde. Hvala još jednom.